Pa evo, već godinu dana. Mislim, se zabavljam. Da. Jesi se mnogo udvarao ili si... Ma ne, ja sam generalno fin. Sad ispade ko da sam najbolji način. Ali ovaj... Ne znam, jeste, mislim... Ma i ona je špica. Ja da. Opasnica. A je podnosi to i lovi i sve. Pa da, pa dobro, ona voli sve što ja volim. Mislim, voli za zbog mene, ne bi volila inače, ali meni to samo laska ako ona voli, zato što sam ja sreće da imam jedrenje sa drugarima, pa idem u lov i tako. Zna da mi to potrebno. To. I na toj toleranciji je. Pa kako podnosi ono fotoreportere i paparace, ono kad se pojaviš negde? Pa onako, Napisi po tabloidima, mislim, i tako dalje. To je veoma opasno. Mislim, ne opasno, mogu da pokvare stvari. Pa to te pitam, mislim, mogu svašta da, mogu da sam sinoć sedeo sa nekim drugaricama, ne znam, od Radojice, kuma Radojice, neke drugarice, pa oni slikaju pa bude u novinama, pa šta da kažem, mislim. Ne znam, da ona izađe, ja bi je ubio iz pištolja, mislim, bez obzira da se to druga. Mislim, realno, sad ja kao iskreno, najiskreniji, ali opet, mislim, ja sam javna ličnost, kao tralala, i s time se treba, mislim, nositi, kao... Dobro, če si ikad razmišljao za sebi da si jedan vrlo težak čovek? Pa ne, nisam, ja nikad pričao sa neki bombončić. Nisam, ne. Vuk Kostić bio je divan sagovornik, kao što sam i pretpostavljala, na temu ljubavi, dobrote, pesama, kafana i pića. Može da me, ono, može da me kupi ono, ljudska dobrota, osmeh. Mislim, ja sam kao fol nešto, kao, ali kad mi se čovjek osmehne, ja ne bi imao nikad srca nešto da, da bilo kakav da je nesporazum. Mene bi jedan po, ono, osmeh kupio, kao, ja dobro, pusti. Jesi tuko nekad? Jesam. Dobro, kad poslednji put? Iskreno. Bogu hvala, nisam skoro. Šta to znači? Pa i ne planiram, ne, već smo matori da se valjamo po prašini. A koliko već nisi? Pa ne znam, imao sam raznih nekih ekscesnih situacija. Mika je imao neko pravilo, eto i opet Mika. Dobro. Zato što kaže da je od 30 ljudi da je neko nešto uradio, i da mene postoje među tih 30 ljudi, rekli bi, ova je na mene, iako ja nisam. Znači, kao imam tako nek lepak za manijake, mislim, valjda ranije. A sad me već poznaju, pa kao to se malo... Aha. Puste te. Pa da. Dobre. Mislim, Bogu hvala. A u kafanama, kako se snalaziš, voliš to muzika? Obožam. Alkohol. Obožam. Da izađem sa prijateljima, volim kafanu i džusku i muziku živu. Evo, možeš da igraš, to možeš. Obožavam. Znači, nikad ne sedim. Znači, ja ako uđem, bez obzira su narodnjaci ili neki, mislim, kao, ne slušam narodnjake kući, ali, na primjer, redovno lupam, sad idem Acapulco, si splao i sa Viktorom, sa drugarima, onako, volim to, ne znam, to mi isto onako ventil, ali ne mogu stalno. Aha. Smuči mi se neki put ono izlaženje, pa se onda povuče malo šumica, malo priroda, malo jedrilica i tako. Aha. A kad si u kafani, to postoje redovno pitanje, naravno. Kad je muzika živa, koju pesmu naručiš? Uf. Kaj? Imam masu. Ja stalno imam, ne znam, volim bilo koju pesmu, na primjer, Rođera Ičića. Pa Jay-a obožavam, pa volim Željka Šašića, znači... Koji ti da pustim, evo, kroz emisiju? Od Rođe, šta ćemo, ajde? Jedna se ti, drugo sam ja, neko drugo? Ne, ima ovaj... Od Rođe, da Bog da tebi ko meni. Jao, jeste, da Bog da tebi ko meni. Ne znam, ne znaš ti, imati pa nemati. Imati pa neđe. Ali ne, volim ja slušam više... R&B, ali to je opet kućno nešto. Kući, znači, volim Ray Charlesa, volim Lauryn Hill, volim teta Aretha Franklin, volim... A ko volim da što slušaš?
Pa kad idem u lov, onda slušamo neke junačke. Znači, slušamo trubače, diže borbenu gotovost. Volim trubače, znači Mio Ničević me vodio, isto jedan od kumova, aha, koji ima kuću u Bigovu. Znači, oni Čačanin, pa smo išli na Guču još kad smo bili klinci. Znači, aha, ja sam se primio na te trubače još kao, aha, mnogo mali. I zavisi, svako ima svoje nešto. Volim Olivera Dragovića, iako je Hrvat, ali momčina, znači, šalim se, opet govor mržnji, šalim se. Na jedrilici Džiboni, Oliška, i tako kad se budim, Libar nema na jedrilici, pa šta da slušam? Ja ću slušam... Junačke. Pa da, ne može. Svako ime. I onda kad pustim u Beogradu, to osjeća me na more i kako je fino i sve. Pa onda kad idemo u lov, slušamo trubače, ili u Kremnu kad idemo tamo normalno, da ću slušati trubače, mislim. Da Bog da tebe ko mene svi razočarali, da Bog da. Da Bog da tebe ko mene svi pleli i varali, da Bog da. Honovar! I tako super smo se provodili, imam tu raznu, Da li? Što? Pa ne, pa naravno ne. Ja ću montažu da sveću. Dobro. E, a reći... Mađicu daj još. Ne, ja ne. Ne, još ne. Ne mogu podnosi. Ma ne mogu. Sve ono što si meni ti, da neću svako biti ja. Ko tebi sitan, ne bitan, neko će tebi raditi. Sve ono što si meni ti. Sad sam nekako u godinama gde ti sad ja tripujem da imam toliko toga da dam, da pružim, mislim, u bilo kom smislu, službeno, u glumi, u ulogama, kao u nečemu, željan sam, onako, u moru svih ovih, mislim, meni se to ne... Ako, rokaj. Rokaj. Ma nema šta, to je se, jedno od mojih omiljenih kafana. A reci mi, evo, tjetka mi je pričao. To, prva kola ti kupio tata ili ti sam sebi? Ne, kupio mi Burazer. Stvarno? 97. neku bubu koju dan danas imam, nisam je dva put vozio. A prva kola sam, na primjer, 2001. druge, ja, od svojih para, sam u stvari dobio. U Čačku smo snimali sa Kustom. Dobre. Kod Lakija smo spavali. Laki auto. U Čačku, i ja sam krenuo u Svračkovce, to je neko selo iznad Gornjeg Milanovca, da kupim Ladu Nivu. I sedeo sam sa čovjekom koji kaže Laki, Čika Laki, veliki pozdrav za Laki. Aha, dobro. I kaže, ma ti si glumac, kjerspe ti, šta ćeš da voziš devojke u Lade, evo ti. I da mi 280-icu Mercedesa, aha, E-klasa, za neke smešne pare. Znači, da sad ne mogu da kažem koje su sad još bile marke, da, ali, na primjer, jednu desetinu koliko je vredeo taj auto. Ima kožno sedište. Full klima, automatik, 2800 kubika, znači zver. Šta su govorile devojke? Pa ništa. Čutila? Mislim, ako su zbog mene, zbog auta, onda je kraj priče, mislim. Ne, nisu mi toliko interesanti. I onda smo vozili, prvi put je vozio Slavko Štimac, je vozio mene iz Tribora, u tom Mercedesu, kada se zaustavljena Murija, nešto pregledio, rekao, alo ljudi, ovo je Slavko Štimac, o čemu mi sve pregledavaju oni, pregledaju šasiju, da li se poklapa sa motorom, ono nešto bez veze. I Slavko me je vozio prvi put u tom. I posle toga sam uzeo još nekog, još veći, 3200 nekog S, znači isto slon. Mercedes. Isto Mercedes. Baš volim Mercedes, od tada. No, uopšte nisi fancy, sad si nešto... Ne, sad sam rekao da sad mora kupim nekog džip, neki džip. Da, nešto da, za teren i da malo troši, ne, te kubikaže, da, astronomski. I neka boja više onako, toplija. Ne znam neka, Mercedes. Ne. Mercedes je Mercedes. Da. To je mi rekao i pokojni Šaban Beramović.
kad sam ga pitala, izvinite, a zašto vi Romi mečka, volite Mercedes? Kaže, mečka je mečka i tačka. Rekao mi je da bi za narednih 10 godina u ovoj emisiji, kada ga pozovem, volao da kaže da je u međuvremenu zasnovao porodicu, da ima decu, da je sagradio kuću u Negotinskoj krajini ili Sremskoj Rači. Ona u Monte Carlo, nekakvo koje sanjaju današnji Srbi, kaže da mu ni za šta ne treba. A pošto je Vuk Kostić i junak tabloida, mimo svoje želje naravno, i moje poslednje pitanje bilo je u stilu žute štampe. Sad kad budeš pravio će biti sa sve trubačima ili neka u kapiću? Biće u narodnoj nošnji. Narodna nošnja, taka, taka, da se čuje. I jabuku sa vrha kuće da gađaš. Sve. Sve full. Da, ja u narodnoj nošnji, ali mlada mora da bude onaj minić, minić venčanica. Ono, Guns N' Roses, taj era. Pa lepo si smislio. To tako sam smislio. Toliko sam to željan kao nešto, da igram te razne uloge, te, ne znam, malo sam, meni se ne sviđaju ti veliki brati, ti, znači, uvozni, da li bolesnici mnogo da kažem. Meni se to ne sviđa, znači, meni nije nikakva fora biti boki, ne znam. Instant slavni ljudi. I to nije na duge staze, to ni ne traje, ni nešto. Taj debeljak, mislim da je fora veća da si atletski građen, nego da se oblačiš u štikle ženske i čarapice. I ne znam, a to se kod nas, nažalost, gleda. I sad mi živimo, ja živim u tom, ja plivam u tom društvu, ja živim u tom vremenu, gde kao ja treba da pokušam da se borim sa tim. Kao da isfuram svoju priču, meni su idoli neki Vanje Grbići, neki vaterpolisti, neki Novak Đoković, neki momci koji... Sportiste na prvom mestu, zato što sportista je nešto što je merljivo. Sad, jer nekom može moja gluma da se svidi ili da se ne sviđa, više mu se sviđa pera nego Žika. Ali Novak najbolje udara lopticu preko mrežice. Ćao zdravo! Znači, nema tu, to je toliko merljivo da, zato sportiste, kažem, sportiste na prvom mestu, jer je to nešto, meni su tako neki bili idoli, ono, ti neki momci koji su, znaju ko su, znaju šta su, da su zdravi, da se bave sportom, da nešto, a ovome, šta ovaj debeljak zna, mislim, ništa, on je ništa kvaleta. Šta? Šta da Srbi vole? Pa ne, oni su i kao začudni, ne znam, interesantni na neku, ne znam koju šemu. A bi mogao da igraš pošto profesionalac homoseksualca? Naravno, očekujem ulogu. Mislim, šta, to je sve normalno, mislim, sutra, to bi mi bilo toliko inspirirano, ja mislim da bi se istripovao na to, da ga napravim najbolje, što, mislim, ne, nemam nikakvih problema sa tim. Ne, nego meni je samo to čudno. Šta će nama da mi uvozimo neke boleštine, neke... Ne znam, čemu to? Koga to interesuje? Pa interesuje 2 miliona Srba. Pa ne, nego kao nešto mu je to... Ne, nešto mu je to čudno. Mislim, sutradan će onda zaboravi na to. Ne plašim se ja. Ali opet, meni su Gaga, Nikolić, znači koji, na primjer, sad neki velikan, sad je lako pričati o Gagi kad je Gaga Gaga, ali opet nije Gaga rođen princ, kraljev sin, nego on sve mali Gaga sa crnog krsta, pa je on to sve, pa je napravio nešto. Gaga Nikolić za vreme rata je mene i Borazera, koji je sad profesionalno se bavi time, vodio na ronjenja i učio da skačemo u rosama salto unazad. Gde moj Čale oduševljen bio, kako misli, jo vidi Gaga kako skače. Iako je Gaga tad već imao ne znam koliko godina. Gaga skače salto unazad, čao zdravo. Vojin Cvetković mi je pričao kad smo snimali pre mesec, dva dana, kako mu je Gaga kad je odlazio u vojsku stavio 100 maraka. A gospodin, mislim, i taj Četko je isto jedan veliki gospodin.
blag čovek isto sa ide na pecanje, iako idemo zajedno, ja lovim, ali idemo zajedno, on peca, ja lovim, mislim, idemo u krajinu tamo kod Pukija, u Negotinsku krajinu, Hajduk Veljka, on bućka ono somove, mi lovimo srndađe, svako svoje interesovanje. Dobro. Lepo, moraš da svaki taj dan voliš da se pokloniš tom danu sunčanu, da zahvališ Bogu, hvala ti Bože za ovaj divan dan. Ne nego ono kao svaki dan ti je isti, sve za ne, nego divno, brate, lepo. To, mislim na to. The winner takes it all, the loser standing small, beside the victory. Bila je ovo još jedna priča iz Balkanske ulice, nadam se da vam se dopala i da ćete bar zbog toga i naredne nedelje u 13:30 biti na prvom programu RTS-a i gledati novu emisiju Balkanskom ulicom. Do tada, prijatan dan.